Znate kako, na jednog pacijenta koga primetimo, ide bar 10 onih koje ne primetimo. I ja imam običaj da kažem, naši dobri radovi se ne vide, naši loši radovi se vide. Na tim lošim radovima, pod znacima navoda, insistiraju nekada pacijenti. Dakle, oni hoće da budu uočljivi, prepoznatljivi. To što to ponekada zna da nagradi izgled, to je druga stvar. A na kraju je možda tu i ekonomski aspekt, pa eto da se vidi da je u to uložen novac. Znači, ne više u garderobu ili, ne znam, u neke sekundarne stvari, nego u sopstveni izgled. Nekada uđe neka poznata ličnost, pa onda pod autoritetom te poznate ličnosti mlađe, neiskusne kolege popuste. Ne treba to da rade. Ja sam slušao pacijentkinje koje kažu da, kaže, ona se izoperisala. Ne, nije se ona izoperisala, ona se prepunila. Prepunila se zato što kada vi jedan određeni volumen stavite negdje ispod kože, pa se ta koža rastegne, da bi ga ponovo napunili, treba nam kada se on resorbuje i nestane iz našeg tkiva, da se stavi dupla ili 3 puta veća količina. Kada imate određenu ekspanziju kože, onda je bolje da je redukujete i uradite lifting nego da je punite i dobijete zatvorene oči, jagodice i dobijete efekat neke punjene ptice ili ne znam neke pačije kljunove od usana koje apsolutno odbijam da radim. Ipak neka mera treba da postoji u svemu. Iako mi živimo od toga, mi u bolnici Corić ipak insistiramo da kažem na jednom koliko toliko lepom, ali normalnom izgledu. A da budem iskren, moram da kažem i kao lekar i kao muškarac, ja ne znam muškarca koji voli da poljubi neke ogromne usne i zašto nastaje to takmičenje, naročito na ovom području Balkana, to moram da priznam da ni meni nije jasno.